sutra takođe počinje koncert u 7 časova. Prvo Dženan Lončarević, nakon toga Lexington Van. Evo, meni je pripala čast da predstavim tim Kosmet Festa koji je sve ovo odradio. Evo, sa moje desne strane Nemanja Viševac, Milan Savić, Ivan Mirivić, koji nažalost ima puno posla pa nije ovde večera sa nama, i moja malenkost. Hvala vam puno.